Zdravo, dragi bikovi. Hajde vidimo vaše energije za ovih nekoliko dana kakve su za ljubav. I nešto više možda izađe. Idemo prvo ove 3 kartice. Meni je najlakše za ljubav da gledam. Pošto su grupno čitanja za privatne, možete se javite. I dobrodošli ste u članstvo. Ako vam se sviđa moj rad i ako vam služi kao podrška u vašem životu, uđite slobodno u članstvo. Tamo je sve osim nedeljnih. Ok, ponovna konekcija, jako neočekivano. Očekujte glas, ljudi. Može biti bilo šta, ja gledam za ljubav, može biti bilo šta u vašem životu. Nešto će se može definisati, nešto će se možda graditi iz početka, kako bih ja ovo rekla. Imate letnje prognoze u članstvu. Sada će i julske, pa onda idemo za 6 mjeseci, već je došlo vrijeme. 5 pehara, karta suda, vitez pentakla, 7 pehara. Ono što ste mislili da je izgubljeno, da je gotovo, to se pokreće. Šta god je to u vašem životu, ljubavnici, kočija. 3 štapa. Kralj štapova, ajmo još. Karmički točak. Karta pravde. Jebote. Ovo ako vodite sud, na primjer, pa posmatrajte tako. Znači, zato što imate dosta tih karta. Pravnih, što bi se rekao. I 10 mačeva. Definitivno nešto što je bolilo, definitivno nešto što ste izgubili. To ne mora biti stara osoba se vraća. Možda se ponovo vraća ljubav, možda se ponovo pokrećete. A mislili ste sve je propalo. I onda karta suda, posljednja odluka, vitez pentakla i 7 pehara. Možda ste prestali da se javljate ili uopšte prestali da komunicirate. Ako su novi ljudi, da dajete šanse, ljubavnici, kočija, 3 štapa. Nekako ste manifestovali vezu ili ljubav ili nečije javljanje. Može vatreni znak muškarac. Ako je prošlost, mislili ste da je to, da je kraj i da je gotovo, ali nije. Kao da su baš zajebali do panja. Ako je novo, vučete 10 mačeva iz prošlosti i teško idete u novo koje se zapravo dešava. Karta sveta i as pehara. To je kao da se baš držite. Neću ja ovo neću. I eto je vezano vidiku. Ovo sve ako je bivša osoba može da se dešava neko razrešenje ili da se vi sastavljate od svega ovoga. Kao da ne želite vezu, ali idete. 6 mačeva, ovdje 6 mačeva, tačno govorim, ma ide ona, ali vratit će se ona. A da vidimo šta pitanje toga. 4 mača, nećete se vratiti i uzeli. Kao da vas neko čeka, ili vi imate osjećaj da vas neko čeka, ili to je ono kao da vreba iza ćoškama, nek se malo ona igra, vratit će se. Ako imate osobu iz prošlosti, tako. Onda paž štapova. Vitez mačeva, ovo mi se sviđa. Hermit, dalje. Kraljica štapova. 9 mačeva. As mačeva. Razrešenje u vezi prošlosti. Nekima je ovo kraj sa onim mukama koje su nosili, nekima je ovo kraj sa ovom osobom iz prošlosti, vreme za novo, ulazak u vezu novo, stoji, ali preče je ovo. Da stvarno vidite pravu stvar, ono što zapravo jeste, šta je paž štapov. Vitez mačeva tu nosi tačka na i. Hajde to da raščistimo. I hermit, odmorit ću. Imali ste problem u vezi ovoga ili vam stoji problem sa ženskom osobom vatrenog znaka ili čak to može biti kraj štapa 9 mačeva, ljubomora. Vaša njihova. Može biti prošlost, može i sadašnja situacija, ali to se nešto rešava.
Ne kažem da je negativan ishod. Aj vi povežite sami. Zato što ne mogu, nisu lično čitanja, onda ne mogu da kažem prošla osoba, sadašnja ili kako god buduće. To vi znate kakve su vaše energije zapravo. Sve u svemu neko se nada da ćete se vi vratiti ili da ćete, na primjer, biti isti kao nekad. Pa to može biti da vi idete dalje. Da ste se promenili i da nikad više kao pre. Kako kome? Moraš biti pametan da bi gledao tarot. Dobro. Ajmo pokriti kartu poslednje odluke, 6 pentakla. Ajmo pokriti ljubavnike, 10 pehara. Ajmo pokriti kočiju, paž mačeva, 2 pehara. Možda preko društvenih mreža počinje nešto. Jel se dešava nešto? Ja bih sve rekla da vi rešavate staro, da otkidate staro i da idete u novo. Ili da se stari pojavljaju, da se tu nešto rešava, da idete i ovo nanovo. Ne znam kako drugačije da vam objasnim. Na kartu poslednje odluke, znači 6 pentakla. Sad znam šta je po mojoj meri. Nema više da li da uđem ili da ne uđem. Znam da li da uđem u nešto. Na kartu ljubavnika 10 pehara može, ali da su moje želje ostvarene. Kao da imate kriterijume sad podignute, što uopšte nije loše. Može vas nešto pokrene na mrežama. Susret na mrežama, možda nova osoba. Možda vidite nešto na mrežama, pa se sve ovo izdešava. To vi znate. Paž mačeva je uvek ili društvena mreža ili špijun ili... Vitez štapova, Emperor. Šta će tu sad pasti? Karta snage, sviđa mi se. 2 pentakla. A Bože, kao da se vraćate negdje, da se pokažete kakvi ste sad. A Bože moj, proći će i to, jaki jeste. Šta se dešava, vi znate. Karmički točak pokrivamo 3 pehara. Ne uzimate više k srcu tako strašno neke stvari. Možete se sad negdje drugdje zabaviti. Na pažu štapova, Hierofant i 3 mača. Možda ste imali posla sa bikom. Niste dobro prošli. Ali kao da to negdje vraćate, svesno ili nesvesno. Onda vitez mačeva, paž pehara. Nešto će razotkriti i 4 pehara. Nešto će razotkriti neku osobu iz prošlosti ili osobu koja je ispred vas. Ne mogu vam ja reći to prošlost, sadašnjost, budućnost, to vi znate. Tako da ćete konačno moći da kažete, vidi, ja to stvarno neću više. Dokaz. Sve uče na to. Pokrivamo Hermita, Obešenjak, Visoka sveštenica, 8 štapova. U život vam može ulazi Strilac. Ovako, jasno ko dan. Hermit, Obešenjak, Visoka sveštenica. Trebala mi je pauza, trebalo je da se odaljim, nije bilo lako, ali vidi, imam iskustvo zlata vrijedno, čak i dokaz može. Ili vam u život ulazi neki Strilac, otvorite vrata. Dobro. Ne znam koliko vam je ovo povezano. Ajmo savjet. Pokupite se i idite ako ne valja. Otvaraju se nova vrata. Mislim da će to i uraditi. Ako ne valja, na primjer. Ajmo još jednu ovu karticu. Oblaci služe da bi napravili nevreme. I kad to nevreme prođe, onda su stvari jasnije. Eto, to se dešava u vašem životu. Dobro. Poželite želju bikovi. Dobili ste visoku sveštenicu, odnosno proročicu. Ona vidi oblik noža. Kad se jedna vrata zatvore, druga se otvore. To je. Ajmo dizgram za bikove. Da ima mora i da nema briga, toplih noći i hladnih pića. Neka ti najveći letnji problem bude koji kupaći kostim izabrati.
Ne znam ko više sija, ovo sunce ili ti. Kanda nešto dobro. Uvijek se nadoveže. Pa tako, bikovi. Doviđenja.